retki su likovi sa kojima si odmah na ti. Nekad desi se da ne znaš uopšte odakle da kreneš, pa onda budeš na vi, pa dok dođeš da si na ti, ali moraš da budeš na ti. Zato proces služi. Njena gluma često zahteva potpuni mir, utišava aplauze, publici zaustavlja dah. Ona dopušta sebi da izrazi neizrecivo, da prenese i reči koje se ne izgovaraju i njihov odjek, da tumači realni i život iz mašte. Nataša Ninković, prvakinja drame Narodnog pozorišta u Beogradu, je u glumi spremna na sve. Zato je njena karijera neraskidivi deo onoga što predstavlja suštinu dramske umetnosti. Svake godine iznedri po neku ulogu za nezaborav. Širok je raspon složenih ženskih karaktera koje je u pozorištu tumačila, od Ibzenove Hede Gabler preko Andrićeve gospođice do Celestine Fernanda de Rohasa. I pred kamerama je podjednako vredna. Tu se izdvajaju njene uloge u filmovima Spasitelj, Klopka, Ajvar, u serijama Miris kiše na Balkanu, Ubice moga oca, Kalkanski krugovi. Nataša je u ovom trenutku jedna od naših najvrednijih glumica. Za pozorište kaže da često otkriva ljudsku unutrašnjost, da nam razjašnjava prošlost, raspetljava sadašnjost, nagoveštava budućnost. Da je pozorište nekad utočište, nekad prilika za zaborav, često korisna opomena. To je mesto gde se čuje živa reč, gde je razmena iskrena, gde je komunikacija direktna, gde čovek nije sam. To, naglašava, u otuđenom svetu nije malo. Rođena je odrasla u Trebinju. Glumu je diplomirala na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, u sada čuvenoj klasi Vladimira Jeftovića. Njen kontinuirani i kvalitetan angažman u svim medijima donao je nagradu Žanka Stokić za izuzetan doprinos srpskoj umetnosti. Vlasnica je brojnih drugih nagrada i priznanja. Nataša Ninković ima veliki glumački dar. Ona je radoznala, vredna, istinoljubiva i hrabra. A gluma je, kaže, njena potreba i strast, mesto spoznaje, slobode i velikog ulaganja, zahvaljujući koje stalno istražuje svoje mogućnosti i otvara prostor da mudrost i lepotu deli sa drugima. Bila sam mala, imala sam možda 5 godina, 6. Pošto je bilo pozorište u parku, preko puta mog obdaništa, i onda sam ja slušala stalno neki zvuk klavira i neke pesme koje su nešto pevali. I onda sam ja sama, bukvalno bez ovaj, da sam pitala roditelja, otišla, prijavila se i rekla da hoću ja to isto tako sve. I onda smo pravili neke dečije predstave. Sada moja prva predstava je bila, pa imala sam 6 godina, 5 ili 6, za premijerom, tako neku Crvenkapu sam igrala. I tu sam se potpuno zarazila pozorištem. Bilo je jako lepo sve do, recimo, možda kad sam upisala 5. razred, te je počeo već neko sazrevanje, recimo neki osjećaj stida i tako, nelagode. I tek onda opet pravila sam pauzu i onda opet, recimo, prvi srednje su me zvali da radim jednu predstavu na festival amatera iz cijele Jugoslavije u Trebinju, najveći. I onda sam ja igrala tu predstavu i tu sam osvojila sve mogućite nagrade i tako, i opet sam zaboravila na glumu. Cijelo život sam se trudila da ne budem glumica, ja kažem. Ali zaista, tako sam kako bežala, više su me neke splet okolnosti stalno vraćale. Ili neki drugi ljudi. Ni na akademiji to se nije desilo kod mene. Nego se to desilo na prvoj premijeri Ukrićene gore pred Narodnom pozorištu, pa je bila premijera, mi smo počeli to da igramo, ja sam samo počela, dok su bile probe, ja sam se shvatila koliko se lepo osjećam na toj sceni, pogotovo kad uradiš neku dobru scenu ili kad uspeš u nečemu. I tad sam rekla, ja definitivno ću da ostanem ovde, ovim ću ja da se bavim. Bukvalno do tada, cijelu akademiju, to je za mene bio jedan nesvestan proces. Koji sam ja išla po inerciji, tako jer sam tu, pa ajde da iskoristim, radila tako ono što mi se sviđa i što ja osjećam da ja mogu, ono što ne mogu. Nisam bila baš hrabra na akademiji, ili preovladavao je neki stid, nelagodnost i što sam ja mislila da sve što je moje lično ja treba da zadržim, a ne da nekom dam. Znači, mogu ono što me ne boli. I onda je profesor Vlada mnogo radio na tome.
da me otvori i traži od mene moju ličnost, moje lične emocije i ono što me boli, a ne ono što mi je lako. I dugo sam bila u toj komfornoj zoni, da kažem. I onda je to bilo pitanje odluke, a u stvari kad sam istinsku potrebu osetila i tu pripadnost sceni, tad sam potpuno se otvorila. Sivo izgradio, onako, dosta hladno spolja gledano. Mi smo imali jedan tako skriveni ceo svet unutra. I pogotovo što je to bilo teško vreme, tako da smo mi bili totalno okrenuti jedni drugima. I to je bila, ali u bukvalnom smislu, naša oaza. Porodica jedna. I zbog toga smo mi na taj način bili bliski i povezani još dugo, dugo, dugo posle toga. Tu se rodila neka nama, znači, prijateljstvo kao danas traju kumstva. Jer nas tu, u stvari, povezuje istinska jedna ljubav, strast i potreba za glumom, umetnošću uopšte. Glad jedna. I to je retko kada se to ponovo pojavi, možda u nekim projektima, sad od projekta do projekta. Kad se desi takva ekipa i da svi zajedno delite tu istu, i da imate istu strast za tim. E, to smo mi imali. I nas uopšte nije zanimao spoljni efekat našeg posla. Prema svemu komercijalno smo imali užasan otpor. Ako bi se neko usudio napraviti takav korak, iskorak u tome, to je morao debelo da plati. Morao da ima dobro opravdanje zašto je to uradio. Znači, sve suprotno. Potpuno suprotno pristup. Ne znam ja šta je bolje, ali potpuno suprotno od ovoga što je danas. Kad osjetiš odma nerv te, ko je ta osoba, osjetim joj ritam, miris, kao znam tu ženu. Pa tek posle se bavim strukturom samog dela, pozadinom, konteksta, posle se baviš estetikom, svim drugim stvarima. A nekad prosto, kad ne osjećam u čije cipele treba da uđem, onda idem drugim putem. Ali ja inače uvek prvo prelazim sa te neke psihološke strane. Ukoliko, ali vrlo mi je bitno ako prepoznam taj osjećaj, to što sam rekla, neki, znači ono nukleus, ko je ta osoba, to mi je vrlo bitno. A dešavalo mi se i da ne prepoznam. Mislim, i da ne prepoznam, pa da zajedno sa rediteljem krećem u tu. Postoje ljudi koji se prosto uljuljkaju, znači otkriju svoj stil, budu svoji, otkriju svoj stil i tu stanu. E, mene to nikad nije zadovoljavalo. Mislim, to nije dovoljno, dovoljno je do određenih godina, eto, biti svoj i kao imati neki svoj stil, ali prosto moraš da ideš dalje. I mi tačno osjetimo u nama kad hoćemo da čujemo da smo negde stali, zaglavljeni, da treba da idemo dalje, da krenemo, da budemo hrabriji. I, mislim, ja to pokušavam sad, zali koliko uspevam, ali to su neke sitne moje pobede u tome, male, koje ja zacrtam i kad kažem, volela bi da idem sad u tom pravcu ili da budem hrabrija u ovome. I onda prosto, eto, to su neke moje, možda to niko drugi ne oseti, ali ja to doživljam kao moje neke lične male pobede. I što je generala namjera? Evo, meni za ljubav ne dotiči, molite nemojte. Jesi mi pogodila? O Bože, da li sam te pogodila? Nisi. Uđi, brak, uđi. Još uvijek se baviš tim opasnim sportom, a? U što zapravo gađaš ti? Pucam. Pucaš? U vazduh. Ne! Molim te. To su trenuci, ja mislim, zaista.
trenuci kad ih dosegneš i nek, užasno kratko traju, barem kad je naš posao u pitanju koji je neopipljiv, koji je, mislim, je... I onda su to neki, mogu da kažem, scenice, trenuci, ali može jedno kad je totalno propuštanje nečemu čemu radiš. I da se, to kad mi kažemo ima nešto, kad dođeš do onih visina, da kažeš, evo sad, i sve sam naučio, sve sam uradio i sad si udahnuo ono nešto. Ono jedno zrno koje te vine i izvan realnog. E, kad dođeš u to stanje i to tačno osetiš, ti znaš da si dotaknuo nešto što je ipak iznad. I ja tome stremim. Psihološki pristup imam liku. Dok poznajem, recimo, ljude koji... Evo, jednu moju drugaricu poznajem, koleginicu, sjajnu glumicu, koja apsolutno uvek kreće s polja i ona uvek zna postupak nekog lika. Smisli postupak i kroz taj postupak njoj se sve otvara. Ja tu sam, recimo, slaba. Ja potpuno nekako imam drugi pristup. I onda, u jednom trenutku, kad se to savlada, tu azvuku što savladaš i po sceni i mizanscenu prve, ne probe se to, e onda kreće, ja lično prolazim tada, moj mozak mora da se užari. I dok to se ne desi, ja ne mogu da dam maksimum. Da se odlepim od zemlje, da sam potpuno da budem u tome i tad i da čak ono da osetim da više ne mogu, da sam prepuna, preumorna i onda se desi to probijanje tog nekog zida dokle sam došla. Tako, evo, sad kako je to se plastično objašnjavam, ali eto, tako nekako. Ja sam tu generalnu probu, bez obzira na par vas koji ste gledali u publici, shvatala kao probu. Uopšte nisam uradila to što uradim kad dođe premijera ili prva repriza, meni premijera dosta stresna. A to je da apsolutno svaki onu česticu svog tela utegneš i fokusiraš se i fokusiraš i ovako i čekaš da ona i doziraš je. Pustiš je i doziraš je. E, to sam uradila na Celestili. Onda ti dobiješ tu neku magiju koja je prosto neophodna. I koja može čak i neke nedostatke da ti potpuno zabašuri. E, to i ja umem. To je neka stvar energije, usmerene energije, koja ide već, naravno, na razrađenu temu. To je vrlo matematički, možeš da rasporediš svaki proces i ulogu, kako šta ide, gde prvo šta. I kad to se postavi, onda da bi se to, da to živi, da se to digne u nebesa, potrebna je taj fokus, ta energija. Ta emocija, sve, usmerenje jedno koje ide u stvari iznutra, ali se prenosi ka vama. Prosto se štimaš za određeni trenutak kad ja lično ne volim taj trenutak, prvi tu premijeru, zaista ne. Ali je to, učeni smo da prosto u tom trenutku se otvaramo i damo najviše. Nekad publika osjetiš nenormalnu ljubav i onda ti to otvori i sve što, i prosto ti pruži jedan prostor nenormalne igre, a nekad ne osjetiš to. I onda je to jedna borba. I unutar tebe i tebe za njima i tako dalje. I onda mi je to nenormalno stresno. I čim je toliki stres, ja prosto mislim da ne mogu da dam sve od sebe, ne mogu da se opustim, ne mogu da se udobno smestim unutar sebe. Promijenio si se. Znam ja da ti vjeruješ da si isti kao prije rata, ali nisi, vidim. Rat te je promijenio. Htio ti to da priznaš ili ne? Izgleda da će kiša. Da. Nekada bih šetala po ovakvom vremenu. Udisala miris kiše.
Vidi sad, zbog ovog štapa ni šetat ne mogu kako valja. Pokušavala sam i želela sam da imam, ali nekako nije se primalo. Najvažnije je što moram da razgibam vilicu, to pred, jer tu mi je nekako, tu mi ta trema se tu, izbuđenje manifestuje i onda mi je to najvažnije da mi potpuno vilica bude opuštena i radim te vežbe ispred sa pampurom uvek i za sve prolazim s pampurom u ustima i to inače radim često i inače pred predstave i dišem. Disanje je vrlo bitno jer sam tremaroč i onda imam neke tehnike disanja i onda sam prosto naučena kad uđem na scenu da pokupim tu energiju koja god daje i da onda krenem. To je mnogo bitno. Da dam sebi vremena. Dugo nisam sebi davala vremena, nego sam žurila. Kad osetim tu neprijatnost, onda ja još više ubrzam, kao ono, ako ubrzam, neće me videti otprilike. Ne postojim, ne vidiš me. A sad prosto sebi dam vremena i iskoristim taj trenutak, to sam naučila. Da osetim tu neku energiju koju dobijam, vidim šta mi je na sceni, šta je ispred. I onda nekako to iskoristim i stavljam ga u službu onoga što treba da bude. Došla sam... Jer znam da si ti prijatelj naše kuće. Da, jes. Nije mi lako da kažem ovo što ću reći i ne bih ja to rekla svakome. Ali ti si derviš. Vidio si, čuo svašta i ti znaš. Se u svakoj porodici dešavaju stvari koje nikome drage nisu. Mora da bude to nešto tvoje u tome, u tim nekim tuđim cipelama. Tako da ja uopšte ne znam gde sam tu ja, gde je tu ta osoba. Jer mnogo puta kad obučeš nečije cipele i prohodaš u njima, i još ako ti bude lepo, ti se vratiš u svoje, nisi više isti. Meni je mnogo više uticalo na mene rad moj i proces je razni. Mnogo više uticalo na mene u privatnom životu, menjalo me. Nego što me privatni život, da nešto što mi se dešavalo privatno, da mi je menjalo u radu. Radeći tako neke likove, radeći neke stvari, ti prolaziš kroz nazna iskustva, znači kroz sebe ih provlačiš i postaješ, ja kažem, mislim, sva ta iskustva, onda postaješ na neki način bolji, otvoreniji, razumeš. Da bi mogao nešto da odigraš i najgoreg čoveka na svetu, ti moraš da razumeš zašto to neko radi. Niko to ne radi takve stvari zato što je rođen takav, nego ga je nešto nataralo, nešto je napravilo neki kvrc u njemu. Pa se on ponaša iz tog razloga tako, tako i tako. E onda na nama je da opravdamo, eto, da nije bilo to kvrca, prosto možda bi on bio drugačiji čovek, pa onda mu daješ neku šansu. Svaki čovek zaslužuje šansu, jel? I to je nekako isprepletano u meni. Znam samo da me čini boljom osobom. Lakše mi je sa sobom, baš zbog tog iskustva i tog rada. It's alright, you can beat it when you get home. Can't you at least hold the thing? Razumem, je to ono inače što nedostaje nama u zemlji. Suštinsko razumevanje i dijalog koji je neophodan da bi ti znao i ko si i šta misliš o nečemu. Ne možeš ti to sam sa sobom stalno da prolaziš. Si moraš da razgovaraš s drugim čovekom i da prihvataš drugo mišljenje, jel? Prihvataš i da ne znači različitost momentalno neprijateljstvo. Znači, ne sme različitost da budi bes, jel? Nego, ali to se znači, potiče od suštinskog razumevanja. Kad razumevanja ima, prosto ima i sklada, ima nekako i atmosfere za dobar rad, ima... Sve je nekako mnogo lakše. Ja sam pristala da dajem te časove, jer sam pomislila da taj čovjek može da nam pomogne, da nam pozajmi. Bilo šta nema smisla. Ja ne znam šta mi radimo. Mi treba da umremo, to se očekuje od nas. Marija. Ti ne znaš kako izgleda taj stan. Tamo svaka stvar vredi koliko i Nemanjin život. Videla sam jedan ram. Marija, molim te. Kad bi samo imali taj ram, sve bi bilo rešeno. Ne, ti ništa nisi razumela. Oni treba da žive, ne mi. Mi treba da crknemo, da izumremo. Anksiozan. Meni je prva to asocijacija. Mislim, ne govorim samo kod nas još. Mi smo nekako retka neka vrsta, pa nešto se čupamo.
Ali savremen svet je okrenut apsolutno ka ono jednom Bogu, a Bog je novac, anksiozan. Ja to često kažem, ono, toliko su se ljudi trudili da budu individualci, a kad su to postali, sad su neki usamljeni, tužni pojedinci. Eto, otuđeni. Bukvalno za malo ljudskosti, za neku emociju, za lepotu, moraš se dosta potruditi. Ode na pivo. Tako se dobro razumemo da ne pričamo više. I dokle misliš da nosiš te jebenu urnu sa sobom? Živi li, Mićko? Čekaj, Mićo. Mićko moj. Dok ne bude mogla da hodam sama. Vjera me sloboda misli, sloboda izbora, reči. To je nešto na što ja reagujem. Imamo ono pravo na izbor. E, samo što mi često to ne radimo i kad nam je data taj, to pravo, dato nam je volja, dato nam je pravo, nego se krijemo zarad zadovoljenja nekih gladi u nama, sujeta i u ostalom nismo sposobni da stanemo iza toga, jer svaka sloboda, mislim, ima svoju cenu. Apsolutno ima svoju cenu i ima odgovornost. Osjećaj odgovornosti veliki. U nekoj sređenoj zemlji sa nekom tradicijom, sa sređenim sistemom, poštovanim institucijama i pre svega tradicijom. Takav čovek, bez obzira na sve te probleme koje nosi savremeno društvo i s kojim se suočava savremen čovek, on ima potrebu za umetnošću, jer je tako je rastao, u takvom okruženju bio. Nažalost, kod nas to nije tako. Jer mi smo dosta primitivno društvo. I to mi je, baš me boli to. Dosta smo primitivni i nemamo, sve to tako površni. Nekako, mi smo nevjerovatni, nikad se nije desio, eto, mi nikad ne napravimo film u stvari o nama. Evo, kad bi pitao naš identitet, mi smo apsolutno ljudi apsurda. Znači, totalni apsurd. I mi nikako da napravimo nešto što je, i da kaže, pa to smo mi. Danas su nastala vremena kad se ljudi ne podižu radom, nego štednjom. Otac mi je na samrti rekao, ljudi su dobri i savjesni prema onima koji od njih ne zavise i ništa ne traže. A čim se vežeš, dođeš u zavisan položaj, sve prestaje. Što znači uspeti? I to je isto tako u poslu. Da li je to bazirano samo preko mrtvih do mog ličnog zadovoljenja? Pa i to se zove kao uspešnost, jel? Ili ja nekako više da sebe nekako, da dođem do onoga što želim, a da sebe ne prodam, da ostanem sebi verna onome što sam ja, što osjećam da sam ja. Više ne znam šta sam, nego ja samo znam po svom unutrašnjem osjećanju da li ja radim pravu stvar, radim lošu stvar. Ja tačno onda znam, kao dodiru, po koži znam, je li mi dobro, je li mi nije dobro. I za sebe mogu da kažem da sam ostvarena i da sam ostvarena, sam mirna u tom smislu. Ja sam otvorena za sreću, baš jesam, za lepe stvari, za sve što me čini srećnom, ali nekako, ne znam, vrlo brzo zaseni je neka briga, tako bih rekla. Tako da eto, šta god, u različitim periodima različito bih rekla šta me čini srećno, bez obzira gde se ona nalazi, zajedničko je da jako kratko traje.